Te duge noge su na mnogim crvenim tepisima šetale. Recite mi, molim vas, po čemu je ovaj poseban i šta vam znači sve ovo večeras? Pa, sada centar sigurno da znači za sve nas koji smo, kada smo započeli svoje karijere, zaista Sava centar je bilo nešto što je bilo nedostižno i nešto što je predstavljao zaista jedan kulturni hram u kome zaista nije mogao baš svako da peva. Dobro se sećam te daleke 1983. godine, ja sam sa Slatkim Grekom tada držala punih 17 koncerata uzastopno. Posle toga je bilo raznoraznih nastupa, ne znam, kao što je bio Oskar popularnosti, kao što je bio mesem povodom održavanja koncerata sa eminentnim kompozitorima kao što je bio Kornelije Bata Kovač pokojni, gde smo za to veče pevali njegove pesme, on je svirao naravno klavir, dirigovao i tako dalje i tako dalje. Tako da se iskreno nadam da će ovaj hram nekako kulture da isto tako bude jedno posebno mesto i da će se na ovo mesto održavati zaista neke posebne kulturne i lepe manifestacije, što eto želim i drago mi je što je renoviran, što je obnovljen. Za mene zaista to budi neke veoma lepe uspomene i nadam se da će se ponovo praviti isto tako neke lepe stvari kao što je to bilo nekada i pre. Ako ćemo dobaramo te rekorde, da bude više koncerata od 17, daš? Pa ja ne znam, ja ne bih da obaram sobstvene rekorde, nego neka dolaze mladi, neka oni prave sada nešto nove. Ja sam svoje rekorde postavila, a sada neka dođe drugi pa neka postavlja. Ja sad uživam. Yes. Ima li to da se ponovi i onaj nastup sa Koponika, s obzirom na to da je Čola na Bini večeras? A ne znam, da vam kažem, ne planiram zaista i taj nastup, to što sam izašla, bilo je zaista spontano i možda nije baš fora da ponovimo jednu te istu stvar. Hvala vam, hvala vam. Hvala. Puno, čao, hvala vam najljepše.